Dobro jutro, Srbijo. Pratite jutarnji program televizije Happy. Kao što sam i najavila na kraju prethodnog segmenta razgovora, naš gost u ovom terminu jeste gospodin Ivica Dačić, ministar inostranih poslova. Dobro jutro. Evo, Špekulisa, te će biti ministar odbrane, te unutrašnjih poslova, nema zašta te nisu predlagali, kandidovali, vratili si se na mesto ministra spoljnih poslova, već smo govorili da... Pa ja bi se svuda vratio da sam došao. Jedino u ministarstvu odbrane nisam još bio, ali to sam rekao i predsjedniku Vučiću da tu imam najmanje nekih, ne aspiracija, nego interesovanje, jer nisam se nikad bavio tom vrstom posla. Ali da sam postao premijer, to sam već bio. Znači, ministar unutrašnjih poslova i ministar spoljnih poslova sam bio po 6 godina. Tako da, u svakom slučaju, dobro je što je završen taj proces oko formiranja vlade, zato što sam 3 meseca bio praktično bez konkretnih radnih zaduženja. Nisam navikao na tako. Kako si se osjećao kad nisi ništa radio? Nije te nigde bilo? Čak si i kafane izbjegao? Nisam čak ni tebe gledao. Ne, čuo sam da ni u kafane nisi išao, da ni pevo nisi. Čekaj, znači, oni kažu povukao si ilegalnost. Gde je to? Pa nije, nego nisam... Gde si je krio? Zabrnut je narod bio. Nisam hteo da izazivam. Da napravim neku grešku. Dobro, svaka čast. To je najbolji dokaz da si vrhunski diplomat. Slažem se, nismo mi... Mislim, ja sam dugo pričao... Dugo sam bio ministar spoljnih poslova i ministar unutrašnjih poslova i tako da sve te neke unutrašnje i spoljne teme su mi bliske. Međutim, izabran je novi predsednik Skupštine i onda u tom momentu ja sam postao samo, ostao sam samo šef poslaničke grupe. Čekaj, ti si bio poslanik? Ja sam poslanik, znači to je... Ja sam inače od 92. godine poslanik i dobio sam, ne znam da li ti to deliš ovde, radnicima ove jubilarne nagrade za 30 godina rada. E sad ne znam, nekad je bilo... Sat, nekad je bio sat, a sad više nema. Beneficirani radni staž koji poslanici imaju, sad ne znam da li to postoji. Dobro, evo, ako već sad, pošto sam se već sada, ja sam još onog jutra u 8 sati, Selaković me pitao da li možemo u 8 sati ujutru, naravno, što oni imaju reputaciju, oni imaju mišljenje o meni da ja ne ustajem tako rano, ali kad se vlast preuzima, sigurno se ustaje rano. Mora. E sad, kao ministar spoljnih poslova, kad ćeš da ideš na posao ili moraš, pošto ima časovni zona, Amerika, mnoge zemlje, verovatno moraš da radiš i noć. Ne, to je drugačije, ali evo, mislim, meni je ovo posao, ja sam ovih dana svaki dan bio na nekim televizijama od 8 ujutru, tako da to je praktično po ceo dan. Ja sam i juče bio na poslu. Znači, iako je nedelja, uželao sam se posla. Noće sam pratio dosta dugo izbore u Brazilu. Lula da Silva je pobedio. Silva je pobedio. Velika je borba bila, on je čovjek. Bila je borba velika. Levičar. A znate, on je bio u zatvoru. Njega su maltretirali. Njega su smenili, zabranili mu u delovanju. I sa interesa, mi smo imali dobre odnose i sa Bolsonarom. Ja sam bio inače 2 puta na inauguraciji brazilskog predsjednika, a to je, zato sam bio, zato što je to nezgodno vreme. Po njihovom ustavu inauguracije je 1. januara. I onda svi svete dolaze 1. januara i to je malo ljudima ruši neke planove. A meni je to još i rođendan. Tako da sam ja 2 puta proveo svoj rođendan na inauguraciji brazilskog predsjednika. Tako da Silva, to je dobra vest za Srbiju, mada i Bolsonaro imao korektan odnos prema... Iako je jedan na desnici, jedan na levici. Ali mi smo se plašili kada je Bolsonaro izabran, zato što je on bio više pod američkim utjecajem. Proamerički čovek. Govorio se da je Lula i njegova naslednica su smenjeni, da su od Amerikanaca uhapšeni, da im je zabranjeno političko delovanje. To je jedna dobra stvar. Ali nas čekaju odmah već nova, mislim, ne nova, nego nastavak tih starih pritisaka i uzbuđenja. To je da već ove nedelje 3. novembra je u Savetu Evrope sednica komiteta ministara. Tu idu šefovi naših misija.
misija pri Savetu Evrope i Irska predsedava. Ona je obećala Kosovu da će to da pusti u proceduru. Kosovo je podnelo zahtev, ali on formalno još nije ušao u proceduru. Zavisi od tog komiteta... Pre mjesec dana je to odloženo. Jeste. Međutim, ovo je posljednja sednica u mandatu Irske. I sada postoji ta irsko-nemački predlog. Nemačka je najveći podržavalac i najviše gura Kosovo u Savet Evrope, što je za mene apsolutno začuđujući, imajući u vidu da s jedne s druge strane najviše gura i to da se postigne neki dogovor oko Kosova, gura i to. A kako se to uklapa u ovu inicijativu Macron, Šolcov, Mir, sporazum? Pa po njima se to sve uklapa. Zato što tu više nema nikakvog reči o postizanju političkog rešenja. Ovde je reč samo po njihovom tumačenju. Ne treba vam doktor, samo anesteziolog. Znači, ne treba vam doktor za rešenje političkog problema. Ne treba vam neko ko će da kaže koje je političko rešenje. Jer oni misle da je to rešenje već... Mada bi s njimi, najbliži saradnik Kurtija je rekao da ovaj plan Macron-Scholz je blizak srpskim stanovištima. Predsjednik Vučić je rekao da on neće da govori o tome. Niko nije objavio tekst tog predloga. Je li to prosrpski? Ne, on nije uopšte prosrpski jer on polazi od, od osnove, znači od pretpostavke da je to rešeno pitanje političko pitanje. I da je Kosovo nezavisno. I da je Kosovo nezavisno. A ostalo su samo detalje. Da li će Srbija sada to da proguta sa zadovoljstvom uz određene penale, da tako kažem, u smislu nekog ekonomskog posticaja i tako dalje. Ili ćemo mi sada da se bunimo. Zato i žele da se mi ne bunimo da oni uđu u Ujedinjene nacije i da se sve to prećutno desi. Ali da mi kao formalno ne priznamo Kosovo. Međutim, to je sada, znate mi je... Mislim je rekao da od Srbije više niko ne traži priznanje Kosova. Je to tačno? A opet se s druge strane kažu priznajte, ali ne morate nikome da kažete. Pa, slušajte, vi formalno, u formalnom smislu, ako Kosovo uđe u međunarodne organizacije kao što su Ujedinjene nacije, ono samim po sebi dobija određeni državni status. I samim tim se i pitanje da li ga mi priznajemo ili ne. A govori se dve Nemačke, pa onda se govori da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije kao Palestina, koji su neke zemlje, kao teritorija, a ne država. Ne, Kosovo to neće da uđe kao Palestina, jer Palestina je pridruženi član. Oni ne žele da budu pridruženi član, oni hoće da budu punopravni član. I to je sada, to je ono o čemu smo pričali. Znači, mi smo promenili sada taj odnos snaga u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Znači, od 193 članice, Kosovo ne može dobije više od 83 glasa. Gdje postoji 8 zemalja koji će da aktiviraju povlačenje priznanja. Srbija za sad poštuje taj moratorijum. Pa slušajte, oni ga ne poštuju. Mi imamo, kao što sam rekao, taj broj je 83. Četiri zemlje jesu priznale, ali ne glasaju za Kosovo. Mislim, ima zemalja koje svakih 6 mjeseci menjaju svoje neko stanovište. Zato sa njima mora da se radi. Ali hoću da kažem da oni nemaju više glatku većinu u Ujedinjenim nacijama i zato je bitno da se mi ne bunimo. Opet sa druge strane, znate kako, to treba da prođe i Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija ako niko ne stavi veto. A zato je nama važna pozicija Rusije i Kine da eventualno stave veto na jednu takvu odluku. I tu se onda vrtimo u krug. I zato ja uvek i govorim o tome da se ne može odvojno posmatrati pitanje Kosova, pitanje Rusije, Ukrajine, Saveta Evrope i svega ostaloga. Mora da postoji jedan paket, paket za Srbiju koji bi pre svega polazio od Kosova. Sve drugo je marginalno pitanje. A u ovom trenutku mislim da takav paket ne postoji. Tako da mi nemamo, u stvari, Vučić je rekao da oni nama nisu dali priliku
da uopšte se dogovaramo i pregovaramo. Jer nam nisu ništa, nisu nam dali nikakav predlog koji bi bio neka osnova za razgovor. Čak ni briselski sporazum koji si ti potpisao ne poštuju, nije formirana zajednica. Ne, oni sad kažu da to je prevaziđen sporazum, da treba se ide na neki novi. Dobro. A šta ćemo sa starim? Znači, oni nisu uopšte ni se potrudili da to sprovedu. Ali je zanimljivo to da vi nigde ne možete da čujete da će neke posljedice da strefe Prištinu zbog toga što se ovako ponaša. Nisu su im uvedene sankcije, niti im je neko zapretio. Pa niko im ne preti, ovi nama pišu da će neke batine da dobijemo, a njima niko ništa ne preti. Čak evo danas sam, sad sam negde pročitao neke izjave da je on kao novi Enver Hođa. Pa dobro, da li Zelenski, da li Enver Hođa? Ne, Enver Hođa kao prvi koji je rekao Americi ne. Jer je jedino Enver Hođa rekao... E sad mi ne znamo ko njega podržava, vidimo, mi ne možda verujemo da Gabriel Escobar, koji je američki predstavnik ovde, može da traži 10 meseci produžavanje roka za tablice, a da on to neće i mora da od nekoga ima podršku. Mi sad ne znamo kako je moguće da on kaže ne Americi. Pa rekao je ne i za ovaj naftovo da ide preko Kosova američki. Čudne su izjave, ne znamo kako to može. Srbija da slično nešto postupi, sankcije, pretnje, batina. Da. Pa jeste, to je, kao što sam malo pre rekao, sve dok ne budu jasne perspektive da on može doživi određene sankcije. Dobro, on je jedan put smenjen. Ali... neće to uticati sve dok se ne stvori javno mnjenje u tome da su oni zahvaljujući njima dobili to što su dobili, zahvaljujući Zapadu. I ako ne budu konstruktivni, da će izgubiti njihovu naklonost. Dok se to ne pretoči u neke konkretne mere, Kurti će se ovako ponašati. Evo, može onda se ponašati kako hoće. Aplauz je Kurtiju što ne sluša Ameriku. To su demonstracije, podrške Kurtiju što... Dobro, to je sada neka Amerika vidi koga su podržavali. Mislim, to je... Ja sam inače non stop govorio da generalno nije pitanje tog odabira saveznika sa ovog područja veoma diskutabilna tema. Jer koji su to kriterijumi da vi odaberete sada od ovoliko zemalja i naroda na Balkanu? Vi ste odabrali ko su vam saveznici, a ko su vam neprijatelji. Po čemu je... bilo koji drugi narod ima bolje predispozicije da bude saveznik Zapada nego što je to srpski narod. I predsjednik Vučić kad je bio otkrivanje spomenika u Pranjanima spašenim američkim pilotima, on je rekao u prisustvu tadašnjeg ambasadora Kyle Scotta, koji je dao izjavu da je Srbija na pogrešnoj strani istorije, kaže ne mogu da razumem zašto je Amerika žrtvovala svog najvećeg saveznika u 20. veku u Srbiji. Jeste. Znate šta je, na primjer, i kad smo kod toga... Jesi ti razgovarao, ti si razgovarao sa istaknutim ljudima? Ja nisam siguran i da mnogi... Šta su to? Ako su to bili piloti, to su unuci sad njihovi, verovatno. Da nisu on neki učestvovali i u bombardovanju 99. godine. Mislim, znate šta, to je ta ironija. Mi smo bili u oba svetska rata. Čak neki spašeni piloti su bombardovali za Uskrs 44. Beograd. Jeste. Ti isti, pa su ispašavali. Šta kažu Amerikanci? Amerikanci, mislim da su oni pragmatičniji i praktičniji nego što su to Evropljani. Ja lično sam ubeđen da neće biti rešenja kosovskog problema bez aktivnijeg učešća Amerike. I ti veruješ da će ovaj evropski Macron, Scholz, plan uspeti? Mi znamo iz ratova 90-ih ni jedan evropski plan nije uspeo. Dok se Amerikanci ne pojave, nema rešenja. Što se tiče Srbije, ni jedan plan koji ne polazi od ideje koja može da bude pravedna za srpski narod, nema šansi da uspe. Znači, mi hoćemo da budemo konstruktivni, ali mi to ne možemo da prihvatimo. Na tome, tak plana ne može da bude ako ga ne prihvataju sve strane.
Evo, juče si... Da li o tome treba da se diskutuje? Treba. I mi smo spremni da u tome učestvujemo, a naročito zato što je veoma aktualna tema teritorijalnog integriteta. Evo da pokažemo ljudima, krono pokaži, Kurti novi Enver Hoxha. Da, Kurti novi Enver Hoxha. I sad se neko hvali što ima novog Enver Hoxha. Enver Hoxha koji je bio komunistički diktator i koji je... Pa sve, ti se sećaš sve neke bande su bile marksističko-leninističke, maoističke... Ne, takav je pokret počeo. Takav je pokret bio, da. Oni su te kasnije postali od marksista-leninista, što je bio i Kurti, sad borci za ljudska prava, američki igrači. Ti si juče dao izjavu da praktično nerazumevanjem srpskih pozicija i Amerika i Zapad guraju Srbiju u naručje drugih zemalja koje mogu da zaštite neke njihove interese. Evo, na primjer, kada je bila ona inicijativa za Srebrenicu, da je Velika Britanija podnela kao predlog da se glasa o toj rezoluciji. I bilo je baš u poseti Angela Merkel i sećam se da smo je Vučić i ja pričali šta sa to znači. Sad mi moramo da molimo nekoga da se to ne izglasa. A koga će tu da... A Angela Merkel bila u Beogradu. Bila u Beogradu, ona bila iznenađena. Šta, ona nije ni znala? Pa nije, pa je Nemačka nije članica Saveta bezbednosti, tada bila, ona nije stalni član Saveta bezbednosti. I, znači, pazite, oni... Vi onda morate da zovete nekoga u pomoć. A koga ćete da zovete u pomoć? Amerika i Francuska neće da nam se pridruže u svemu tome. Onda vi morate da vidite druge ove stalne članice Saveta bezbednosti. To su Rusija i Kina. I sve dok postoji to jedno takvo nerazumevanje, mislim da smo daleko od nekog pravednog rešenja. Ali to se sve odražava onda i na našu poziciju vezanu za Rusiju i Ukrajinu. Jer, znate, oni žele da non stop odvoje ta pitanja i da kažu pitanje odnosa Rusije prema teritorijalnom integritetu Ukrajine je jedno pitanje koje nema nikakve veze sa pitanjem Kosova. Mi to ne možemo da se saglasimo sa tim, zato što to direktno udara u naše nacionalne i državne interese. I tu je situacija potpuno jasna. Znači, oni koji misle da treba, da sada to pitanje treba odvojiti, mislim da bi bilo mnogo poštenije da mi onda sami sa sobom raščistimo hoćemo li mi dalje da se borimo za Kosovo ili nećemo. Ako nećemo da se borimo i da prihvatimo, onda treba da prihvatimo to. I da kažemo, onda vodimo od sada novu jednu politiku i onda vam ništa ne smete da uvedete sankcije i Rusiji, i Kini i bilo kome drugome. Ali ovdje je pozicija mnogo drugačija i mnogo zahtevnija. Ja ne sporim da i to može da bude legitiman neki pristup, ali državna politika je drugačija. Zato se treba čuvati iracionalnog odnosa. Iracionalni odnos može da bude u dva smera. Iracionalni odnos jeste i taj da kažete sve, Rusija šta god je uradi, Rusija ona je u pravu. I mi ćemo podržavamo Rusiju do kraja, u svemu. To nije ispravan pristup. Mi podržavamo za ono za što mislimo da je ispravno, ali ne radimo to zbog Rusije, nego zbog zaštite, zbog njihove pomoći za... Iako je Srbija principijalno ostala na odlukama. Mi smo glasali za sve stvari koje se tiču zaštite teritorijalnog integriteta i suvereniteta Ukrajine. Ali ovi drugi koji sada očekuju da mi uvedemo sankcije Rusiji, oni neće da glasaju za rezolucije koje su u interesu našeg teritorijalnog integriteta i suvereniteta. A kako je moguće da se brani integritet Ukrajine, a srpski teritorijalni integritet je provizori, može da ga komada ko šta hoće. Pa to je to selektivno tumačenje međunarodnog prava. Znači to rade i Rusija i zapadne zemlje. Kako oni odgovaraju na taj argument u razgovoru? Rusija kao i svi separatisti na svijetu će se pozivati na primjer Kosovo. Kako da bude tražio nešto će da kaže evo kako može Kosovo. Ako može Kosovo, može i Donbas, može i Krim. S druge strane, pa vi se sećate, ja sam predlagao još kad je Kosovo proglasilo, jednostavno proglasilo, ja sam tada bio sam tada u opoziciji, predlagao sam da Republika Srpska se odcepi.
ona, ako to hoće, opet će se pozivati na taj primjer, na taj primjer kako sad dali ste Kosovo, a ne date nama. Što je veće pravo? Dvostruki standard. Dvostruki standard. E sad, Zapad, s druge strane, on kaže, to su dva odvojena slučaja. I kad je bila Katalonija, kaže odvojen slučaj. On kaže, to je, Kosovo je sui generis slučaj. Znači, sam po sebi. Ja ne znam po čemu je sad taj slučaj, sada sam po sebi slučaj. Kaže, zbog zločina koje smo mi tamo vršili. Pa čekajte, ako je to način kako se određuju teritorijalna pitanja, čekajte, zašto, kako su onda Srbi, kako onda tolike stotine hiljada Srba koji su pobijene u Jasenovcu? Koji su protrani u Oluji, koji su protrani sa Kosova. A kako neko nije zaključio da oni ne bi, da bi onda, pošto su tu Srbi činili većinu stanovništva, ne samo tu, nego u čitavom delu, kao što znate, NDH je obuhvatala do Zemuna. Znači, NDH, čak je bila jedna ideja da Banja Luka bude glavni grad nezavisne države Hrvatske. Pa kako onda neko nije zaključio da oni ne smeju više da ostanu da žive tamo, nego moraju da naprave sobstvenu državu posle Drugog svjetskog rata? Ili, ne znam ni ja što, zašto... imate mnogo takvih primjereva koje pokazuju stvari da je ovdje jedan selektivan pristup. I mi tu treba da se snađemo u tom jednom selektivnom pristupu. Zato treba donositi racionalne odluke. Mislim da su sve odluke koje smo mi doneli kroz taj savjet, kroz Savjet za nacionalnu bezbednost, bile principijelnog karaktera. I nisu se uopšte menjale te odluke? One nisu se menjale, one su znači izdržale taj teret. A opet, znate... Neko će reći i sada pooštravat će se pritisci. Naravno, pritisci će se pooštravati zavisno od situacije. Evo, ti si ovih dana rekao da su ovo veći pritisci nego 99. uoči bombardovanja. Evo, tada se je bavio politiku. Pa slušajte, tada su bili pritisci vezano za Rambuje. Sećate se da je bilo, da li će da prihvatimo Rambuje, dva puta su pretili bombardovanje. Prvi put smo to izbjegli, ja mislim da je to bilo 98. oktobru. Kad je Holbrook dolazio čuvena to u Beogradu i tu meni je rekla sekretarica Miloševića da je potpisao tu Holbrook na papiru Miloševiću da Amerika nikad neće priznati Kosovo. Naravno, tog papira nigde nema, jer kad je uhapšen Milošević, sve živo su mu zaplenili, odneli, čak i orden koji je dobio. Znači, pazite, to je nezabeleženo da nekome uzmete i orden koji je, eto, taj orden je bio u MUP-u. Ja nisam hteo kad sam bio ministar policije da ga vraćam porodici, da ne ispadne da sam ja. Onda je to Nebojša Stefanović, ja mislim, poslao u Narodnu banku i to se tamo čuva. Ali, između ostalog, ko zna kakvi je tu sve bilo papira iz tog nekog vremena za koje ne znamo. Tako da Milošević nije mogao sa tim Holbrookovim potpisom da se brani. Kao što nije mogao da se brani i sa onim garancima Radovanu Karadžiću da neće biti uhapšen. Vi se sećate da sam ja pričao da mi nismo imali u Ministarstvu spoljnih poslova original Dejtonskog sporazuma. Neko je ukrao, kažu. Ili bi dao Amerikanci. Neko kaže u poplavama stradalo. Mislim, razumete, to je sve su to... Mi osim politike gde je to štampa, mi nemamo taj... Određene stvari koje pokazuju koliko smo mi neodgovorni sami prema sebi. Ali... Mi smo uspevali da izbjegnemo, uspeli smo da izbjegnemo taj jedan frontalni napad. Rambuje je već bio jedna priprema, pripremanje Račkom, znači lažima oko Račka, lažima o tome da je to bio masakr civila. A vidimo da je jedan ministar sa srpske liste, ministar u kosovskoj vladi uhapšen jer je rekao ono što svi znaju za Račak. O tome su knjige objavljivane. Pa čega, niko nije ni optužen u Hagu za Račak. Nije, to je skinuto sad, skinuto je sa optužnice. Zato što nije bilo dokaze za tako nešto. Samo je jedna žena bila, na primjer, na tom. Samo je jedan, i ta žena nije bila civil, to je bila ćerka komandanta. Ali hoću da kažem da je pritisci tada i pritisci sada. Sada su pritisci usmereni ka tome da mi zatvorimo pitanje, zatvorimo što prije pitanje Kosova, kako bi oni skinuli to sa svoje neke savesti i mogli prema Rusiji da idu čvrsto ka odbrani teritorijalnog integriteta Ukrajine. Jer svaka pukotina koja ih podsjeća na Kosovo i na to da su jednom narušili princip teritorijalnog integriteta im smeta u određenom trenutku. Međutim,
neće ti pritisci biti usmereni samo na, da budemo mi iskreni, neće biti pritisci samo usmereni ka tome da uvedemo sankcije Rusije, nego i da prihvatimo ovaj paket za Kosovo. E sad, znate, ne znamo, jednog dana izgleda da su im važnije sankcije Rusije, a drugog dana priznanje nezavisnosti Kosova. A slušajte, mislim da to je sve spojeno jedno sa jedno sa drugim. Znate, šta će se, vi se sećate da je i svaka naša odlučna pozicija vezana za Kosovo će svakako biti izložena velikim pritiscima. Ali, nije moj zadatak da ja kukam. Nije vlada Srbije. Ja sam to pričao još pre 10 godina kad sam bio premijer. Govorio sam da vlada Srbije nije zid plača, pa sada da mi sad tu stanemo ispred i da kukamo. I to je nepravda, kao i mene. Da, kao to je nepravda, ili da stavimo svoj spisak želja u zid i da čekamo da to neko drugi reši. Mi moramo da se otvorenih očiju. Proaktivno Srbija učestvuje u svim razgovorima, svim inicijativima. Svesni svih problema, da vidimo šta je realno i šta je moguće, da vidimo na koji način ćemo najbolje zaštititi naše državne i nacionalne interese. Mislim da se ovde potpuno je jasno da mi ne možemo, naš put sigurno ne može da bude izolacija. Pa sada da kažemo, nas niko ne zanima, mi moramo da budemo veoma aktivni i da učestvujemo, da razgovaramo sa svima, da pretpostavimo u kom smeru to može ići. Evo, na primjer, pričamo sada u Savetu Evrope. Irska završava predsjedavanje, dolazi Island. Ja ne mogu da se setim kad je posljednji put ministar spoljnih poslova bio na... da se sreo sa Islandom. Jer, znate, Island je jedna od zemalja, na primjer, gde ja nikad nisam bio. Ne zato što nisam imao... Mada je retko koja zemlja da nisi bio. Ali zašto? Zato što to nema, nismo imali nikakav politički interes. Niti su oni, niti mi spadamo u neki njihov... A jesmo i sa Irskom imali sastanak? Sa Irskom smo imali sastanak. A znate kada smo mi uspostavili kontakt sa Irskom? Kada smo došli do toga da im treba podrška za Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. I mi smo ih podržali. E zato ja samo hoću da ih podsjetim, pošto sam ja tada bio ministar, da ih podsjetim, da to što smo mi njih podržali, nije u redu da sada oni posljednjeg dana svog predsjedavanja daju da se otpočne procedura. A znate šta je to? To je sada, bez te odluke ne može da uđe u proceduru. Znači ona je sada na čekanju. Zato je važno da mi preskočimo taj treći. Ali onda nas čeka Island, znači treba, ja sam već preventivno poslao poruke da sam spreman da se sretnem sa ovom ministarkom sa Islanda, mada oni ljudi su u čudu jer uopšte nisu, mislim, verovatno im nije ni jasno šta su sve treba tu da se radi, ali hoću da kažem da sve te zemlje o kojima pričujemo. Dolazi mi ministar sa Maldiva u petak. Veoma važno pitanje. Evo, bratska zemlja za Srbiju. Bolje nam je da pozovemo građane tamo da letuju ako oni imaju pozitivan odnos prema Kosovu, nego prema srpskim pitanjima, nego negde u neke zemlje gde su priznali Kosovo. Ali evo, omiljena destinacija za najbogatije i najuticajnije Srbije. Maldivi, da. Pa normalno. Čak i ovi predstavnici... Ali su oni priznali... Danas su predstavnici otpora dobili jedno za zasluhu. A to sam čuo da je tamo bio Srđa ili na Sejšelima. Ne. Na Maldivima su dobili jedno ostrovo i onda šalju ove naše tajkune na to njihovo ostrovo. Dobro, ne znam koliko je sati, da li da idemo više. Ne, pa moramo. Kuda? Ne, Marić me zarobio sada. Ne, može. Ja moram da kažem da me je Marić zvao više puta da gostujem u ovih nekoliko meseci. Ali ja stvarno u augustu... Da ti ne bude maler. Zbog mene, ja sam stalno pitala gde ste, kada ćete... I nego si se bojao da ću da ti bude maler. Da, mislio sam da si baksus, pa da onda neću da... Pa da onda neću posle da postanem neki ministar. Ali, znači, čeka nas već ove nedelje, kao što sam rekao, Savet Evrope. Onda u Beču je sastanak ministara vezano za bezbednost novinara. Veoma važan, ja hoću da idem tu, zato što mislim da Srbija
treba aktivno da učestvuju u svim tim procesima. A onda je već sledeće nedelje od ponedeljka sastanak Centralno-evropske inicijative u Sofiji. Pa u Tunisu je konferencija Frankofonije. Za nas veoma važan i summit Frankofonije. Ne znam da li će predsednik ili premijerka da učestvuju. I zato što imaju druge neke obaveze, ali je to prilika, znate, prilika je kad vi nađete sve njih na jedno mesto. Pa ja nemam milijeg događaja od toga. Kao što je bilo zato što su svi, zato što su svi tu, nema potrebe da sada vi idete nešto. Znate koliko je to sada teško da vi ugovorite sada sastanak, pa da idete od jednog ostrva do drugog, pa nisu to sada zemlje koje su tu na dohvat ruke. Čak si ti koristio Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija za... Ja sam to veoma koristio i Afričku uniju i ove Frankofonije, ove američku organizaciju i tako dalje. Jedino sa ASEAN-om nismo imali uspeha, nismo nikako uspevali da uđemo. Jednostavno rečeno, ja nastavljam tamo gde smo stali zajedno sa predsednikom Vučićem i mislim da će taj efekt... Evo, za kraj da raspravimo, govorilo se da nećeš biti ministar, da to ne da Amerika, da si ruski čovek, i širili su te priče i po novinama, a onda smo došli u situaciju da je američki ambasador Christopher Hill rekao da mu je jako drago i da Amerika podržava što je došao novi ministar. Raduje se saradnji. Poslušajte, ja sam se inače trudio da se ne srećem sa ambasadorima uopšte pre nego što se izabere vlada. Pa ti nisi sa mnom u kafani hteo da se vidiš. Apsolutno. Znači, ja sam odbio sam razgovore sa ambasadorima upravo da ne bi neko rekao šta imam ja s njima da se srećem dok ne budem izabran na određenu funkciju. Taktički potpuno. Znači, ja sam se trudio i to i dan danas kažem. Ja verujem, ovo što sada ja vama pričam, ja to sam pričao svima, i Rusima, i Amerikancima, i svima redom, čak sam upotrebio, čak me jednom i citirao me jedan američki podsekretar, kako se zvao, bre, ovaj, što je kineskog porekla bio, pomoćnik. Ovo što je rekao, ne može Srbija sedi na dve stolica. Jeste, ali ja sam mu na to rekao, ja sam mu na to rekao i on mi je posle citirao, ali nije rekao komu je to rekao. Ja sam mu rekao, slušaj, ti kažem, čak i majmun, a da ne pričamo o ljudima, nikad neće da pusti jednu granu dok ne uhvati drugu. Brian Hoyt je. Hoyt je, jeste. A on me ovako gleda i kaže, ajde sad da te pitam, ko je to druga grana? Jel nam pružate vi ruku? Evo, konkretno pitanje. Sada oni dođu i sada kažu predsjedniku Vučiću, Scholz, tražimo da uvedete sankcije. Druga tačka, mi podržavamo prijem Kosova u Savet Evrope i pozivamo Srbiju da se ne buni. Odnosno, da ne izlazi iz Saveta Evrope kad Kosovo uđe. Pa čekajte, pa to je nespojivo. Pa to su dva drveta. To su, nema dve grane. E sad, koja je to druga grana? Ako ostvarimo, ako isečemo ovo. I to je kraj. I to je politika. To je praktična politika. Ovo nije tibetanski savjet mudraca, pa sada da mi sad filozofiramo o svetu ili da kada su one mesece izabrane pa kažu šta želite, želimo mir u svetu. Pa svaka želi i one žele mir u svetu. Ajde, moram da idem. Neka to i bude kraj. Gospodin ima posla, mi ovde sedimo, pa sedimo, šta ćemo? Ali svakako da postoje ljudi u ovoj državi koji nešto moraju da rade. Ko zubara. Ko primko zubara, da. Hvala vam, gospodine, što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.